Moram prvo da kažem da mi je veliko zadovoljstvo da se evo posle 12 godina vratim u svoj rođeni i matični grad i u svoj matični klub Bor. Ne mogu da kažem da je ovo isti klub iz koga sam ja otišla, zato što su sad upravo pored mene i sa moje desne i leve strane ljudi koji su napravili neki nov klub. Iako ima staro ime, ovo je totalno nov klub. Totalno ozbiljan klub i pre svega zbog svih tih nekih parametra sam ja odlučila da se vratim ovde, što je meni veoma drago, i da pomognem ovom klubu da dođe do što boljeg rezultata. Zahvalila bih se ovoj upravi na poverenju i na svemu što su uradili prethodnih nedelja i prethodnih dana za mene da bi me vratili ovde.